I dok smo u prošloj epizodi istakli važnost postojanja morala i empatije kod omladine, danas se bavimo jednom nasleđenom osobinom. Osobinom koja se podstiče i razvija još od najranijeg detinjstva. U pitanju je talenat, dar, odnosno nadprosečna sposobnost u bilo kom domenu. Kako se jedno talentovano dete uklapa u društvenu celinu? Da li mu obrazovne institucije, roditelji, profesori, mentori pomažu da razvija svoj talenat? Ako uzmemo u obzir da je u svetu samo 2% stanovništva darovito, bez obzira na rasu, kulturu i socioekonomski status, kako da na pravi način negujemo talenat kod dece? Kroz iskustva nadarene dece, stručnjaka i javnih ličnosti talentovanih u svojim profesijama, vodimo vas na zanimljivo putovanje koje smo nazvali Talentovana omladina. Neki ljudi veruju da se mi rađamo sa talentom, dok neki veruju da talent zahteva rad i učenje. Svakako, u svakom slučaju, talent je jedno veliko bogatstvo koje intenzivno moramo da negujemo i stalno da u kontinuitetu radimo. Pa za talentovano dete, talenat može biti nekad i teret, zato što pod jedan, drugi dosta očekuju od deteta. Nastavnici, roditelji, treneri. Znači, i dete sada misli da mora sve da ispuni sva očekivanja. Talenat sam otkrio jako rano, već sa 4 godine. Zato što se svi u mojoj porodici bave muzikom profesionalno. Moja majka predaje klavir u srednjoj školi u Kraljevu, a moj otac predaje kamernu muziku na akademiji u Nišu. U principu, put kad sam bio mali, nekako me interesovalo to logičko razmišljanje, bio sam malo znatiželjan. Uvijek sam roditeljima postavljao neka pitanja i prosto je bilo prirodno kad sam krenuo u školu. Najviše mi se svidela matematika i to se godinama gradilo interesovanje. Zdravo, dragi moji! Danas želim da pričam o jednoj temi koja me već duže vreme muči, a to su talenti. Mislim, svi znate da ja imam puno talenata da pevam, slikam, sviram instrumente i tako dalje, ali nekad mi se čini da ti talenti mogu da budu prepreka, da prosto moram da budem savršena u svemu. Ja se nekad tako osjećam. Mislim, to je sve počinjalo od škole. Moraš da budeš odličan đak, pa onda fakultet, da moraš da imaš sve 10. Mislim, jednostavno se to od tebe očekuje. Ali ja se bojim da ću ja jednog dana samo pući. Mislim, ne znam šta vi mislite o tome. Like, share, subscribe. Ljubim vas. Mala deca veoma brzo pokazuju rezonovanje, povezivanje, interesuju se recimo za atlase, za geografiju, za države, za gradove, za simbole, za automobile. U stvari oni vole da čitaju simbole. Onda povezuju. Nauče simbole, pa im je dosadno, pa idu odmah sami korak dalje. Fiat, Italija. Renault, Francuska. Onda korak dalje, Egipat, piramida. Island, vulkan. Mi tu sistemu nemamo, kao da ih ne opterećujemo. Pa oni to vole. Ne samo darovite dece, nego sva deca vole sve simbole. A nije poenta simbola da uče 100 simbola kao cirkusanti, da znaju 100 simbola, nego da povezuju. I praktično, ulazeći u taj svet, darovite deca tu brzo operišu, operativni su mislima i onda možemo druge stvari da razvijemo. Recimo, imamo fonijski jezik, sakrivanje reči, naša originalna metoda, to drugi narodi ne mogu. Ako ja kažem, to je pitam dete, koje životinje se nalaze u reči pastir? Trogodišnje dete, četvrogodišnje će reći pas. Ako ih pitamo koje životinje reči kompas, razmisle i opet kažu pas. Znači oni dok izdvajaju iz kompasa psa, ili recimo malo teže, mala vaza, što je tu sakriveno, oni misli kažu lav. Što ovde je cilj? Znači oni već sa 4-5 godina meni mogu da zađu gde su sedeneče da je nešto sakriveno.
Taj proces se zove misaona klasifikacija. To mogu samo narode sa fonetskim jezikom. Na razvoj talenta trebaju od početka roditelji da nekako obrate pažnju, ali to su svi i stručnjaci i šira porodica koji se bave detetom. Takođe bi u vrtiću mogli neki talenti za crtanje, talenti za muziku, talenti za sport se otkriti još na ranom uzrastu, što ranije dete počne sa tim vežbanjem svojih talenata, to će nekako efikasnost biti bolja. Tako da je to nešto što je njihova grana za odmaranje, za skupljanje hrabrosti, za samopouzdanje i to svakako je neophodno prepoznati i podržavati. Pretpostavljam da je s jedne strane lakše raditi sa decom koju interesuju to što vi predajete, s jedne strane posebno zadovoljstvo raditi sa njima. Lep je osjećaj kada su deca puna znanja, kada jedva čekaju da čujete šta ćete vi da ispredajete, kad žele da čuju šta, nešto novo. Tako da s te strane jako lepo, izazovno je, zanimljivo i zahtevno dosta. Stalno vas i deca teraju da sami napredujete, da se usavršavate. Često nam postavljaju jako zanimljiva pitanja koje možda nemate trenutno odgovor, ali vas podstaknu da i vi istražujete kako biste došli vi do tih odgovora. Tako da čas je jako lep i uzbudljiv, zanimljiv i na obostrano zadovoljstvo. Koliko roditelji primete da je dete nadareno, treba pre svega da nađu pravu meru kako bi podstakli razvoj veština ili intelektualnih i fizičkih kod dece pre svega, a to podrazumeva da ukoliko deca imaju specifične interesovanja, ne treba da ih zanemare još u najranijem detinjstvu, a sa druge strane ne treba ni da ih preopterete sa svakodnevnim aktivnostima, jer to u nekom trenutku može da bude za dete stres i da dovede do neke vrste otpora. Tako da roditelji treba da osluškuju decu, da im nude. Oni, deca funkcionišu u okviru onoga što im mi dajemo, pružamo, gde ih vodimo i kakvo je okruženje. A s druge strane i da im daju slobodu da ona sama mogu da budu i kreativna, da mogu da istražuju, uočavaju, povezuju, zaključuju, da tako razvijaju svoje funkcionalno znanje i sve svoje veštine za koje već imaju potencijal. Ja sam odrastao na selu, u dvorištu, gde je bilo puno, mislim, i prostora i životinja. I onda je tako krenula neka moja zainteresovanost za prirodne nauke. Kad sam bio baš mali, hteo sam budem biolog, ali posle nije bilo tako. A i volio sam raditi neke mozgalice, koje su posle, kad je krenula škola, sve prerasle u zbirke iz matematike, kasnije iz fizike. Prvo, zbog tog nekog koncepta o talentu i nekog koncepta da možda ipak bez muzike ne bih mogao da živim, sam se opredelio za muzički fakultet. Čak i ako su mi neke druge, da kažem, stvari u životu bile dosta privlačne i ako sam o njima aktivno razmišljao. Tako da, onako, skraćeno, da, mislim da predstavlja teret, ali mislim da taj teret je uglavnom fokusirana na jedno gubljenje širine izbora. Osjećate se vezano i osjećate se da morate da ispoštujete taj vaš talent na način na koji on vas same podržava. Ja sam jako radoznao i ne volim da postoji nešto što ne znam i uvek težim da otkrijem misteriju koja preda mnom stoji, od kojih je meni najzanimljivija svet koji nas okružuje. Volim da se družim i pričam i šalim sa svojim drugovima, jer su mi oni najveća podrška zajedno sa porodicom i školom. Ali ako bih morao da izdvojim jednu osobinu koja je najbitnija za moj uspeh, to je disciplina. Jer čovek koji ovlada njome ima ceo svet pred sobom i jedino što ga od uspeha deli je izbor. Ćao, dragi moji. Znači, juče mi je bio tako težak dan. Prvo nisam položila ispit, onda sam se fokusirala da naslikam sliku koju slikam kao poklon i htela sam u isto vreme da skuvam ručak i da snimim cover za novu pesmu. Naravno, sve je ispalo katastrofa, ručak zagoreo, pesma falš, slika nedovršena, a ja sam samo htela da budem savršena. Napišite mi u komentaru ako imate neke savete. Pritom napolju pada kiša, a ja sam tela u šeti. Prvi put sam stao na scenu u trećem razredu gimnazije. Profesorka srpskog Tatjana Budinčić je organizovala neku pozorišnu predstavu učenika za roditelje. I svi smo učestvovali u tome i negdje smo napravili neki zanimljiv kolaž. Radili smo neke male sekvence nekih pozorišnih komada. I tu sam zapravo prvi put stao na scenu i negdje sam se lijepo osjetio. I to je bio jedini put kad sam stao na scenu do
akademije do Fakulteta dramskih umetnosti. Ja sam studirao umeđu vremenu 3 godine ekonomiju i često sam išao u pozorište i negdje sam pomislio u jednom trenutku da bih volio da i ja nešto kažem sa te scene. Mi svi imamo neke mladalačke, dečačke ili devojačke snove. Znači, bez snova nema ni života. Ako se ne sanja, ne može se ni u realnosti dogoditi. Na izvestan način, ja sam još kao osnovac bio svestan i znao sam da neću biti lekar, da neću biti inženjer. Kao što sam znao da se neću baviti mnogim stvarima kojima se ljudi danas bave. Tako da sam ja imao na neki način jedno osjećanje da ću ja krenuti putem umetnosti, jer sam veoma brzo kao još osnovac počeo da se poveravam papiru, da beležim neke stihove, da pišem neke pričice. To je bilo u mojoj 8. godini života, koliko sećam, druga osnovna sam bio. Najviše mi se javila želja jer je moj najbolji drugar trenirao košarku i nekako zbog toga me je zainteresovala košarka. Inače, potičem iz sportske porodice i nekako bilo je normalno da krenem nekim sportom. Zbog njega sam najviše izabrao košarku. Naravno, najviše ohrabrenja i najviše su me ohrabrivali i najveću podršku su mi davali roditelji kroz cijelu karijeru, ne samo u tim mlađim danima, ali mislim da je to jako bitno u tom periodu kada se počinje i kada si mlad i kada si talenat, mnogo tu stvari treba da se potrefi da bi došlo do nekog određenog nivoa, a meni u tim stvarima je mnogo pomogla porodica i verujem da bez njihove podrške ne bi mogao da postignem sigurno ni 50% ovoga što sam postigao danas. Moderne teorije inteligencije ističu da na razvoj talenta ima uticaj kombinacija gena i okoline u kojoj osoba odrasta i boravi, što znači da talent ne predstavlja samo urođenu sposobnost, već se on može razviti i kontinuirano razvijati. Talentovana deca generalno zahtevaju drugačiji pristup i važno je negde ispratiti njihov razvoj, razvijati njihove potencijale do maksimuma. S tim u vezi je važno i prilagoditi planove i programe učenicima koji pokazuju izuzetne sposobnosti, takođe ih motivisati da se bave različitim aktivnostima u okviru oblasti u kojoj pokazuju izuzetne sposobnosti. Uopšte ne mora da znači da su oni u svim oblastima izuzetni, često su oni u okviru jedne oblasti pokazuju izuzetne sposobnosti. Tako da je važno da ih motivišemo da se i bave takvim aktivnostima i van škole, da učestvuju u različitim projektima koje nudi škola, prosto da koriste sve resurse kako bi razvijali takve potencijale. Lako je ukoliko je dete darovito za nešto što porodica neguje. Ako je, na primjer, dete darovito za muziku, a roditelji su muzičari, ono već ima i ambijent i alate koji ga podstiču. Znači, tu je, sluša muziku, ide s roditeljima na koncerte, može da svira instrument, da istražuje i da ovladava njime. Međutim, ukoliko je dete, recimo, darovito za nešto, a roditelji nemaju to u svom okruženju, ne bave se time, onda roditelji treba dobro da pronađu nešto što je detetu zanimljivo, da ga podstaknu da te svoje veštine razvija. Važno je da to što dete, da tako kažem, prihvati i želi da radi, ne bude ni prelako, ni preteško za dete u odnosu na period u kome se nalazi. Ono što mogu da kažem jeste takođe na osnovu jednog istraživanja kvalitativnog koje smo sprovele koleginica i ja u Petnici sa akademski motivisanim učenicima, odnosno moglo bi se reći akademski nadarenim učenicima. Prosto, tema su bili hobi kojima se oni bave, pošto se često kroz te hobije i pokazuje neki aspekt njihove darovitosti. Da li oni pišu, da li oni se bave sportom, muzikom, na određeni način glumom i sl. I ono što jesmo mogli da primetimo, da među tom decom koja sva jesu darovita, oni imaju različite potrebe. Dakle, da zavisi recimo od mesta u kojem žive, da neka mesta njima prosto ne pružaju dovoljno kulturno-potpornih sredstava, da se oni bave
tim nekim aktivnostima, da kažemo, da ostvare taj svoj potencijal, da bi njima značilo možda da se uloži više u taj domen. Neke aktivnosti kojima se bave nadarena deca je lakše sprovesti nego druga. Recimo, veoma zavisi od i finansijskog statusa, pa u nekim situacijama, recimo, ako žele da se bave muzikom, mnogo je teže nego kada bi se bavili nekom, recimo, pisanjem. U smislu, muzičke škole možda daju instrumente, ali instrumenti generalno puno koštaju. Na našem Danilo Anđušić šuterskom kampu ćemo dosta pažnje posvetiti pored košarkaškog dela, koji je naravno najvažniji, gde će djeca stvarno imati kvalitetan rad sa vrhunskim trenerima i individualan rad. Pored tog dela, dosta pažnje smo posvetili tom edukativnom delu i po tome se naš kamp razlikuje od drugih kampova koje se dešavaju, jer mislimo da je taj edukativni deo jako važan za razvoj dece i nešto na čemu treba da se radi. Kroz naš kamp ćemo imati razne radionice sa mentalnim trenerom, sa finansijskim savjetnikom, sa nutricionistom, da uvedemo decu, pošto je kamp za decu od 12 do 18 godina, gde deca već polako imaju svest o svim tim stvarima, da ih uvedemo u pravi način razmišljanja kako da obraćaju pažnju na sve te stvari. I naš cilj je da, ukoliko im pomognemo 1% u svemu tome, ne samo u košarci i u profesionalnom tom delu, već u životu, mi smo uspeli. Mi smo tu prvo da prepoznamo od najranijih uzrasta taj njihov talenat, da razvijamo talenat, da ih podstičemo, da se usavršavaju, da im budemo podrška u svakom smislu, da im prenesemo znanje na najlepši mogući način, da se mi usavršavamo i da prenosimo što više znanja, da ih usmeravamo, da organizujemo razne predavanja, da posete, na primjer, fakultetima, kako bi oni kasnije znali čime u životu žele da se bave. Možda nešto interdisciplinarno povezivanje sa drugim predmetima. Sam talenat nekada može da predstavlja prepreku prilikom uklapanja u vršnjačko okruženje, jer se vrlo često dešava da su talentovana deca stidljiva u socijalnim odnosima. Ali postavlja se pitanje, da li se i koliko talentovana deca razlikuju od prosečne dece u svom okruženju? Socijalni život je izuzetno važan još od vremena vrtića. Svako dete voli da bude prihvaćeno od grupe svojih drugara. Ali u našoj sredini, ja mislim da i šire, je u stvari najvažnije da li ste u sportu talentovani. Sve ovo drugo kasnije nekako dođe na naplatu, jer se mora od početka, od ranijeg uzrasta u to krenuti. Socijalni život kod visoko nadarenih u drugim oblastima ne mora biti toliko kvalitetan, zato što je ovo ono što opšta populacija ceni i voli kad se neko bavi sportom, to je kod nas dosta popularno, a talenat za poeziju, na primjer, ili talenat za muziku, nažalost, nisu toliko važni u sredini, ali je bitno da to porodica razume i da na pravi način, ali ne pritiskom, sad tu treba naći neku meru između podsticaja i pritiska, što je nekada teško naći, da kažemo, neku ravnotežu između toga. Učenici generalno različito reaguju na učenike koji pokazuju izuzetne sposobnosti, od toga da ih veoma poštuju, cene, budu im uzori, do toga da budu potpuno nezainteresovani za učenike koji imaju izuzetne sposobnosti, ali se dešava da pokazuju i jedno nepoverljivo, neprijateljsko ponašanje prema njima, do toga da budu zavidni ponekad. Tako da mislim da je važno da razvijamo kontekst i okruženje koje podržava različitost, neguje ga, razume i prosto prati i razvija potencijale učenika koji imaju izuzetne sposobnosti. Po mom mišljenju, nije samo darovitost ono što njih razlikuje, ako me razumete, što generalno decu međusobno razlikuje. Recimo, dosta veliki faktor igraju u socijalne veštine, odnosno veštine kako oni komuniciraju sa prijateljima, na koji način predstavljaju te stvari sa kojima su ponosni, šta vole da prikažu, ti aspekti u kojima su, da kažemo, daroviti. Znači, drugačije će verovatno
verovatno biti drugačiji osjećaj detetu koje u školi recimo voli da glumi i sve i podržava društvo, taj aspekt neke njegove darovitosti, zna da se snađe sa društvom, zna da prikaže ono što radi kao interesantno, pa čak i za druge stvari, recimo za matematiku, kad neko možda ima ove socijalne veštine pa i pomaže svojim vršnjacima u tome, drugačije se prilagođava nego neko ko možda nema. Dorovita deca često imaju te neke probleme, oni su recimo osetljivi. Oni drugačije sve doživljavaju. Mora s njima da se radi. Recimo, ako je nešto opasno, oni ne misle za svoj život, nego šta će biti sa mamom i tatom. Oni već dobace do mami i tate šta ako se njima nešto desi. Prosječno dete o tome ne misli. To znači da su dorovita deca dosta osetljiva i treba voditi o tome računa, posebno u školi. Mi sad imamo, ja sam bio predsjednik Svetske mese za darovite, Amerikanci su radili od 20 darovitih recimo na 1000 ili 2 na 100, to je prosjek 2%, od 20 na 1000. Svoje kapacitete će da dosegne samo troje, gde onih 17? Izgubili smo ih. Znači sistem nije za njih. Mada ja se zalažem svima da pomognem, ali ako pričamo o darovitoj deci, ako od njih zavisi sutra novi patenti, novo otkrića, novi ideje, pa da će da ih sačuvamo. Ne da ih imamo tri od 20, dok bar 10-15 sačuvamo. I tu moram da kažem, oni najviše se gube u pubertetu. Darovitost tokom života svakako može da bude neka vrsta tereta, ali to je, može doći i nekako internalizovano, može doći iz sredine. Uglavnom se to odražava u vidu nekog pritiska i nekih očekivanja koje mi smatramo da treba da ispunimo. To su neka kao, smatra se da daroviti ljudi moraju da slede taj svoj talenat i da je to neki njihov životni poziv. I onda tu imaju razni pritisci, može biti od strane roditelja, profesora ili generalno sredina, može biti iznutra, kao znamo da imamo talenat, što znači da smo možda predodređeni za to nešto. I onda možemo imati neke nedoumice, dileme. U mom slučaju, ja mislim da je porodica odigrala presudnu ulogu, jer su me veoma podržavali što se tiče takmičenja i pratili su me takmičenje, uvijek su navijali za mene. A i moj otac je profesor, tako da je praktično spremljen za takmičenje do srednje škole tu negde i išlo uz njegovu stalnu pomoć. Smatram da celo okruženje, počeo od porodica, naravno, koje je tu možda i najneophodniji korak da podrži i koje je neki najneophodniji korak da neko ko tek kreće i dok još otkriva koje su sposobnosti, gde su ti talenti koji leže, potrebno je podržati čoveka da on ne odustane pre vremena. Imam sjajnu vest za vas. Naime, shvatila sam da ne moramo biti savršeni u svemu. Znači, dovoljno je da uživamo u onome što trenutno radimo i da se fokusiramo na jednu stvar. I ja sam konačno završila onu sliku koju sam radila. Drugarica je oduševljena poklonom. Tako da, eto, to je moj mali savjet za vas danas. Like, share, subscribe! Ukoliko na talenat gledamo kao na potencijal za uspeh u bilo kojoj disciplini, onda je jasno da iza toga mora da stoji mnogo rada, discipline i posvećenosti. Da bi se taj isti potencijal pretvorio u uspeh, naučnici kažu da je potrebno oko 10.000 sati posvećenog rada na usavršavanju veštine. S tim što je nekome potrebno 5.000, a nekome 20.000 sati u zavisnosti od talenta i kvaliteta posvećenosti određenoj veštini. Recimo, Institut za psihologiju je zajedno sa kolegama iz Hrvatske i Slovenije, čini mi se, sproveo kvalitativnu studiju veliku, baš na populaciji darovitih i to za vreme pandemije. I nekako jedan od rezultata bio je da je upravo i njima u celokupnoj toj situaciji bila potrebna dodatna podrška. Često se smatra za darovitu decu da će oni lako sa školom, da će lako, kad je recimo u pitanju akademska darovitost, da će se lako snaći, ma sve će to oni moći sami, da nije potreban poseban fokus na njih. Međutim, pokazalo se da ipak je i njima bila, recimo, potrebna dodatna podrška. Drugite, dece se malo razliku. Moramo da znamo s njima da radimo, da razumemo savjet za učitelje, za roditelje. Kad vidite dete koje je duhovito, to je možda jedan od prvih znaka darovitosti. Ali u školi ne smiju da zasmeju druge. Što da ne? Pustite ih malo, bit će dobro i učionici i učiteljima i to je dece. Tako da moramo malo više da znamo kako oni funkcionišu, pa ćemo onda i da im pomognemo. Najveća podrška do trenutka, a i kad sam upisao, naravno je bila majka, to jest porodica je nekako
tu stvar gurala u pravom smjeru, jer čini mi se da bez njih i njihove podrške, mislim ne samo financijske, nego naravno i neke moralne i nekako, kad neko vjeruje u tebe, mnogo je lakše da ideš svojim putem. Čak i kad malo onako posrneš, kad malo padneš, kad malo misliš da nisi za to, da nisi dovoljno dobar u svemu tome, nekako su tu da te vrate i da te podsjete na neke dobre stvari koje si uradio. Ko roditelji u startu imaju velika očekivanja, da ne kažem prevelika, pa onda uvek govore o nekim ishodima, upoređuju dete sa nekim ljudima koji su veoma uspešni, onda dete ima tu, da tako kažem, nelagodu u odnosu na roditelje, da li ispunjava ta očekivanja, da li može, da li će stići. I nakon toga deca mogu i da odustanu, mogu da se povuku u sebe ili da skrenu nekim drugim putem, pa za ono na što su nadareni u stvari i, da tako kažem, nemaju rešenje, pa se povlače i sasvim tim taj talenat se ugasi. Imamo ili jednostavno utopi su svakodnevnicu, deca postaju kao i njihovi prosečni vršnjaci. To se često dešava mi u školstvu. Imamo primere kada deca imaju svoje divne ideje, kada iskazuju svoje mišljenje i ideje, često budu usputavana ili omalovažavana, neprihvaćena i samim tim deca se povlače. Ja bih ih motivisao tako što bi im rekao da sanjaju, da imaju velike ciljeve, da veruju da su ostvarivi i da budu uporni. To su stvarno neke najvažnije stvari koje, verujem, mogu da ih dovedu tamo gde žele da budu. Ja to pričam iz svog iskustva, jer sam neko ko je kroz celu karijeru imao ne tako lak put i opet sam u tim nekim situacijama, naravno uz podršku svih oko sebe ljudi, uspeo da ostanem na pravom putu, jer sam verovao, bio uporan, radio na sebi i nekako imao sam taj svoj neki cilj i uspeo sam da ga dostignem. Ja imam sposobnost da kombinujem matematiku, muziku, matematičke koncepte, tu harmoniju muzike i osjećam taj ritam, tako. Svakako, na državnom takmičenju iz matematike osvojila sam drugu nagradu. Takmičim se iz matematike, fizike, programiranja nemačkog. Najznačajnija nagrada mi je bronzana medalja sa Svetske informatičke olimpijade. Ja sam se svih godina takmičila iz fizike i uvek sam na državnom dobijala ili prvu, drugu nagradu. Mada u suštini meni ne gledam to kao neki svoj životni uspeh. Više gledam na sebe kao neko ko radi dosta, ako želi nešto da uradi, posveti se tome i uradi, odnosno dođe do svog cilja, i mislim da je to u suštini najbitnija stvar za život. Moje najveće takmičenje na kome sam do sad ostvario uspeh jeste Međunarodna juniorska naučna olimpijada na kojoj sam osvojio srebrnu medalju. Održala se u Kolumbiji, u Bogoti. Najznačajnija nagrada jeste bila treća nagrada na Evropskoj devojačkoj olimpijadi iz programiranja koja se održala ove godine. Također učestvovala sam i na Evropskoj juniorskoj informatičkoj olimpijadi, Međunarodnoj naučnoj olimpijadi u Kolumbiji i na prošlogodišnjoj Evropskoj devojačkoj olimpijadi iz programiranja. Najznačajnije nagrade su verovatno srebrna medalja na Internacionalnoj matematičkoj olimpijadi pre dve godine i srebrna medalja na rumunskom masteru iz matematike prošle godine. Prepoznati i identifikovati dar kod dece jeste važno, ali nužno to ne znači uspeh u životu, profesiji i socijalnim odnosima. Talenat se mora negovati i to je jasno, u porodici, školi i na fakultetu. A samo društvo ne daje garanciju za prihvatanje bilo kog pojedinca, pa tako ni talentovanih ljudi. Na kraju, sve je do nas samih. Sa lepim pričama nadarenih ljudi završavamo današnju epizodu. Doviđenja.